Nišu je održan juče sastanak, odnosno to je bila radionica pod nazivom Implementacija lider pristupa na lokalnom nivou. To je jedan novi pristup koji je preuzet naravno sa zapada, koji postoji tamo dugi niz godina. Pristup koji je Ministarstvo poljoprivrede preuzelo, koji se ogleda u implementaciji nacionalne platforme za diskusiju politike ruralnog razvoja. Ministarstvo je u ovoj godini, odnosno preko Vlade Republike Srbije, opredelilo 35 miliona dinara nepovratnih sredstava, koja su tako koncepirana da mogu da se preko određenih takozvanih lagova, to su udruženja, koja se formiraju na taj način što se partneri udružuju u takozvane lagove i preko izrade strategije ruralnog razvoja primenjuju se kroz javno-privatno partnerstvo uz animiranje lokalne zajednice i na taj način se i lokalna strategija ruralnog razvoja razvija. S obzirom da je to pilot projekat, mi smo juče imali prezentaciju, ljudi iz ministarstva koji vode taj resor su nam prezentovali to kako je kroz istoriju nastao taj lider pristup. To je vrlo interesantna tematika i vrlo može da se na dobar način iskoriste ta sredstva koja Vlada Republike Srbije opredeljuje i Republika Danska, Kraljevina Danska takođe učestvuje u tom projektu preko klaster udruženja. Tako da smo juče imali praktično upoznavanje sa tim lider pristupom. A u daljem periodu vidjet ćemo kako će se to razvijeti i hoće li naravno Srbija imati velike koristi od toga, odnosno naš Pirotski okrug. Da, ovde je bio akcenat na jugoistoku Srbije, s obzirom da bi trebala lokalna zajednica da bude platforma koja će te lagove udružiti. Sad je to interesantno za naš kraj, možda za neke stare zanate koji su zamrli, da se udruže neke radionice, da se naprave, da se udruže više njih, koji bi prezentovali i nešto ono što je karakteristično za naš kraj ili udruženje žena, domaća radinost, imamo tkačku radionicu, tako da je sve to što je na lokalu prepoznatljivo, izuzetno korisno da se napravi kroz strategiju tog lider pristupa za implementaciju ruralnog razvoja. I na kraju, recite mi, šta možemo očekivati do kraja leta? Da li su u planu određeni pregovori, neke promene, možda neki projekat u kome ćete vi učestvovati ili eto pomoći da se naš okrug istakne? Šta možemo da najavimo? Pa u ovom trenutku ne mogu da vam kažem konkretno ništa oko nekog projekta. Ja sam naravno tu uvek kao podrška i kao spona između vrha države, odnosno vlasti i lokala. Sve ono što bude neophodno u narednom periodu, što se bude tražilo od mene, naravno ja ću biti puna podrška i pomoć. U ovom trenutku su zatvoreni projekti oko prekogranične saradnje. To što smo dobili, dobili smo, čekamo nove raspise, naravno ja to učestvujem samo u ulozi posmatrača. To bi bilo to. Očekujemo na kraju septembar mesec kada bi imali najavu završetka istočnog kraka koridora 10 i dobili autoput u punom profilu do granice sa Republikom Bugarskom.